Pogrešan put, 100. put, stoji prvi prava vrata, jer sam šampion neuspjeha prvaka. Znači, Novak Đoković, najbolji tenisač u povijesti tenisa i uopće jedan od najvećih sportaša ovog milenija. Veliko nam je zadovoljstvo imati te u emisiji i od srca, od ime cijele ekipe zahvaljujem što si odvojio vremena za biti nam gost. Hvala vama. Hvala što ste došli. Volim krenuti sa ovim aktualnim stanjem. Evo smo pročitali jutros na putu ovdje da si prekinuo u biti saradnju sa Andy Murrayem. Da. Ono što nas kažeš, tvoje su riječi, svake godine na početku stavljam sebi prioritete i ciljeve za sezonu. Kaže da si svjestan godina. Unaprijed ti čestitamo 38. rođendan koji će biti za par dana. Rekao si da bi ovu sezonu volio uživati u plodovima svog rada i naći neki balans između toga i onog ultimativnog natjecateljskog pobjeđivanja. Je li to moguće? Još ne znam odgovor, ali sam na putu da ga saznam. I za mene je, kažemo, ovo stanje prosto nekog bitisanja i uma nešto, ne kažemo, malo novije za mene, s obzirom da sam, kao što si napomenuo, uvek imao i težio da imam jasnoću u viziji, u postavljanju ciljeva i ambicija i onoga što želim da postignem. I mislim da je to meni, a i ljudima oko mene puno pomagalo u kontekstu i organizacije i prosto života i usmerivanja energije ka onome što je prioritetno i ono što je najvažnije. Tenis mi je primarna stvar u životu 3 decenije. I to je ono što najbolje poznajem u životu, to je ono što najbolje znam da radim u životu. I kada sam postao roditelj pre 10 godina, stvari su se promenile. Na bolje. Hoću reći, dobio sam neku novu dozu motivacije. Osjetio sam da želim još više da bi učinio srećnim svog sina, svoju ženu, svoje roditelje, naravno od uvek. Ali kad sam postao otac, to je otišlo na neku novu dimenziju. I taj nalet sam ja iskoristio i meni je to iskoristio, pričamo o rezultatskom profesionalnom smislu. To mi je dalo stvarno onako krila i ja sam posle toga imao fantastičnih nekoliko godina i onda sam se povredio i prošao kroz različite faze i tako dalje. I 2018. koja je bila onako malo i onako ključna i presudna godina gde sam čak i razmišljao da ostavim tenis po strani neko vreme, pa sam se vratio i postao ponovo broj 1. Ali te neke faze životne i karijerne kroz koje sam prolazio su veoma interesantne. I to na taj način isto pristupam ovome sada. Gledam to kao fazu i kao prosto sastavni deo života mog. Ja sad stavljam po strani to što sam ja uspešni teniser, sportista i to što sam prošao kroz sve što sam prošao u svom profesionalnom smislu. Ja sad gledam sebe kao čoveka koji ima iste izazove, radosti,
a i probleme kao i drugi ljudi. Mislim, kako bih rekao, pričam u emotivnom, ne u materijalnom smislu. Razumijem. U materijalnom smislu, naravno, sam privilegovan, na tome sam zahvalan Bogu. Ali prosto svi mi imamo na naš unikatan način određene izazove sa kojima moramo se suočimo, pre ili kasnije. A ja sam te izazove, kad pričamo ovako u figurativnom smislu, često sa strane ove izazove u privatnom životu, često potiskivao i odlagao. Zato što, a ti ćeš to znati, kada dolazi utakmica, meč, kada dolazi ovaj deo sezone važan, kada dolazi to, prosto moraš ti da si u karantinu, u izolaciji, u fokusu, u pripremi, u posvećivanju. I onda ovo što si odložio, time što si to odložio, ne znači da je istog intenziteta kao što si ga ostavio u tom trenutku, nego je većeg. Kada ga ponovo adresiraš. Jasno. I onda tako su se meni nekako ti izazovi, problemi neki slagali vremenom, kaskadno. I to onda pre ili posle, kako bih rekao, dođe na naplatu, iako je to možda malo previše žustra reč. Ali prosto ti moraš da se pozabaviš svojim životom. A ja sam imao neverovatan sistem oko sebe ljudi, i dan danas ga imam, ali toliki niz godina, od supruge moje, roditelja, od tima teniskog, profesionalnog, marketinškog, ne znam ni ja šta, prijatelja i levo desno. I onda ja sam nekako učaoren. imam više tih zaštitnih slojeva koji meni prosto dozvoljavaju da radim ono što radim najbolje i ljudi oko mene štede od mnogih stvari. I onda sve to na kraju dođe neke faze gde ti prosto, ok, sada tenis, naravno i dalje, ja imam veliku želju i dalje sam ja tu kao takmičar, pitao si me koliko ti možeš da nađeš balans. Ja ga sad tražim u toj meri da tenis više nije u procentualno u toliko većini za mene prioritet. Ja želim da budem otac, želim da budem muž, želim da budem druge stvari, da prosto nadoknadim nešto što sam žrtvovao. Jer stvarno jeste, da kažem, ajde možda je ta opet malo gruba reč, ali jesam žrtvovao toliki niz godina. I prosto sada osjećam da želim da živim život i da pronađem koliko je god moguće za mene. Ne znam koliko je moguće i šta je sve moguće, na putu sam da otkrijem, ali taj neki optimalni balans da i dalje radim ono što volim, ali da budem, jer ja nisam, a to ću ti možda odgovoriti na neko naredno pitanje, da nisam tip osobe koji može da igra tenis profesionalni pričam. Ja volim da ga igram ovako, se zezam sa ljudima s kojim volim, sa decom, ali da ga igram takmičarski i da ga igram samo da bi ga igrao. To ne. Kužim to. Znači, moram da igram i da osetim da sam i dalje tu na tom nivou gde bi eventualno mogao da osvojim Grand Slam i da budem jedan od najboljih. Ako to ne bude tako, u onog trenutka to se zareko sebi, onda je to kraj. Ali ti, jel to, sam za sebe kažeš, ja te pitam za taj balans, sam za sebe kažeš da nisi istreniran radi stvari 99%, nego samo 100%. Je li taj odmak? Da. Je li to razlog što trenutno rezultati nisu onakvi kako si navika i sebe i nas i sve? Pa ljudi se pitaju, i to je dobro pitanje, misle da ja ne treniram dovoljno. Ajde, na primjer, da kažemo, da prevedemo. Nije slučaj to. Ja mislim da nije slučaj da sam ja promenio intenzitet treninga ili posvećenosti treningu. Mislim da je to ostalo, ajde, ako nije isto, onda jako blizu. Mislim da je samo pitanje toga da sam ja, ovo što sam malo preobjašnjavao, prosto napravio prostor za neke druge stvari u mom fokusu. Sad, jako je ružno reći za porodicu kao stvar. Hoću da kažem, onaj ko se bavi profesionalnim sportom na vrhunskom nivou, ti to razumeš i samo oni to razumeju. Možda ovo što sad govorim ne razume većina ljudi. Ali prosto tu vrstu posvećenosti neke ludačke koje ti moraš da imaš da bi ti bio, pogotovo kod nas u individualnom sportu, nema zamene.
To je stalno, Nema da. odlaganja, nema, znači ti si Nema dodavanja, ili ali- tu, ili si prisutan, ili si pobedio, ili si izgubio. Znači jednostavno ako ti nešto krene po zlu, ti snosiš odgovornost za to i zdravo. Tako da ta neka posvećenost ludačka koja konzumira 24/7 moj život, to je bio slučaj decenijama. Ja prosto, eto, krajem 2023. koja mi je bila jedna od najboljih sezona, ja mislim da uvek mi pravimo greške. I ja sad se trudim da u životu nemam kajanja ni za šta. Jer verujem da se sve dešava s razlogom. Međutim, postoje neki momenti kada čovjek pomisli, možda sam mogao ovo malo drugačije. Mislim da je to tada, kada sam imao takvu sezonu kao što sam imao, koja je jako duga bila i krunisana sa 3 Grand Slema, krunisana sa brojem 1 na svetu u 35. i tako dalje. I dobijem i nagradu za najboljeg sportistu i sve je bilo, ali jednostavno ja sam previše brzo ušao u novu sezonu. Jer recimo u tenisu, ne znam koliko ljudi zna, ali trenutno je tenis sport, da kažemo, od ovih svih globalnih sportova koji ima najdužu sezonu. Znači njemu kreće sezona zvanično 1. januara i možda 30. decembra i traje do kraja novembra. Znači ti praktično, ako igraš punu sezonu, ja je sad ne igram, ali većina momaka ovih i devojaka igraju. Za momke je još duže od devojaka. Znači oni igraju i to je praktično mesec dana ti, da kažemo, imaš ukupno za odmor i pripreme za narednu sezonu. I ja sam tu previše se rano obavezao da ću igrati u narednoj sezoni, početak 2024. Tad sam sa Goranom radio, on mi je trener bio. I sećam se da se Goran nije slagao sa tim. Ja sam se, mislim, on je hteo da ja igram pre Australian Opena nešto, početka 2024. Ali s obzirom da sam imao tako intenzivan završetak sezone i bio u pravu, mislim da je bilo bolje da se odmorio, pa malo treniram i onda idem direktno tamo, odigram meč 2, pripremni i idem na Grand Slam. A ja sam odlučio da igram na tom United Cupu. Igrao sam za srpsku reprezentaciju, to je jako retko kada mi imamo neke timske turnire, to je ta takmičenja, to je Davis Cup, naš najveći, onda imamo te United Cup i tako dalje. I meni je to bilo interesantno da ja odem tamo, da je to druženje, ta atmosfera, meni fali malo te timske, ja sam uvijek nadahnut bio igranju, da. I međutim, previše, ja sam prvi meč smo igrali 30. decembra, znači a završio sam 1. decembra, skoro. Znači ja sam imao manje od 4 sedmice da i odmorim i spremam. Tako da to je na primjer neki moment gde sam mogao drugačije, nisam, u redu, tako je kako je, s razlogom se to desilo. I tu je došlo do nekog stvarno zasićenja. Ja mislim, nisam odmorio glavu, nisam napunio baterije u svakom smislu, ja sam odmah krenuo u novi Grand Slam i tako dalje. Ja sam došao do tog polufinala tog Grand Slama, izgubio od Sinera. Ja taj dan bio sam na terenu, u stvari nisam bio. Mislim, fizički jesam, ali ja sam bio potpuno odsutan. I tu sam shvatio da sam se ispraznio. Ali ne samo za taj turnir, nego da sam se stvarno ispraznio. Ja sam onda nastavio pokušavajući da nađem sebe, ajde, jedan turnir, 2, 3, ajde pronaći ovako tamo, i onda sam počeo da prosto sebe tražim u nekim drugim stvarima, poslovima, nekim drugim aktivacijama gde prosto osjećam malo više, kako bih rekao, zadovoljstva da to radim. Jer sam sebi postavio pitanje i dalje postavljam sebi to pitanje. Mislim, na kraju krajeva mislim da sam zaslužio da sebi postavim pitanje zbog čega ja nastavljam ovo da radim i da li ja imam užitak, zadovoljstvo da radim ovo što radim i dalje, nakon svega što sam postigao. Dakle, istorija će uvek biti tu. Znači, ja uvek imam na crti, još ovaj turnir pa ću ovu istorijski podatak ili ne znam, još jedan rekord da oborim ili ova ili ona svoj ili nečiji drugi, šta ja znam. Uvek će to biti tu i hvala Bogu sebe sam stavio u tu poziciju. Ali zašto? Šta je svrha? Šta je dalje? I onda, jer ja ako ne uživam na terenu, a ne možemo uvek da uživamo, ti znaš kako je to. Mislim, ti mučiš se svaki dan i ne ustaje ti se, ali guraš sebe jer satima radiš, trčiš, ovo, ono. Ali da li u suštini ja i dalje nalazim zadovoljstvo da se time bavim, da sebe guram
kroz svaku sezonu. Da li ja sebe forsiram da to radim ili to radim zato što u srcu osjećam i dalje strast i ljubav prema tom takmičenju. Malo filozofija je, ali to je problem modernog sporta profesionalnog, pogotovo ovih sportova gdje je lova, pa i nogomet, znači ima preko 80 utakmica ili koliko sad je opet sezona, izmišljeno je sad svjetsko prvenstvo će biti klupsko, znači igrači nemaju uopće vremena ni za odmor, ni za pripreme, a i pripreme su tako, to je problem svih jer je postalo preveliki biznis, ali o tome ćemo isto malo kasnije. Amo se, iako je sve rečeno već, amo se malo vratiti na početak 90-ih, onaj famozni susret sa Jelenom Genčić. Ti imaš 4,5 godine, na Kopaoniku ste. Sportska ste obitelj, međutim, tata je rekao da ste skijaška obitelj. Da. A odakle ljubav prema tenisu? Pa sudbina. Ne znam kako bi drugačije to objasnio. 4 godine sam imao, odrasli smo u Beogradu, sam rođen i imam 2 mlađa brata, ali smo dosta vremena provodili na Kopaoniku planini na jugu Srbije, jer moji roditelji su se tamo upoznali, tamo su pokrenuli biznis ugostiteljski zbog kojeg smo, od kojeg smo mi živeli suštinski. Oni su imali nešto i u Beogradu, ali to je bilo, da kažemo, nije toliko stabilno finansijski koliko taj prihod od tog restorana na Kopaoniku, koji je opet planina sezonska. Da. Nekada je sezona, čak i za vreme tih ratnih 90-ih i dalje je bila bolja nego što je bilo početkom 2000-ih i tako dalje. I tada je bila nekako zbog stranaca duža zima, duže leto i onda se moglo živeti od toga. I eto, kažem, igrom slučajeva, iako ja ne verujem u slučajnosti, ali sudbinski, jer namešteno je tako uredio život da se prave 3 teniska terena na dohvat ruke od bašte restorana, znači na 50 metara. I do tada, mislim, moj otac je gledao možda 3 meča u životu, gledao je ove legende koje su nekada igrale i to je to, mislim, šta je gledao, Borga, McEnroe, Beckera i to je to. I onda, ali nikakav drugi kontakt sa tenisom nije imao, niti on, niti majka i tako dalje. Moja majka je završila sportski fakultet ovdje u Beogradu, DIF, i otac je bio profesionalni fudbaler jedno vreme, ali najviše je bio u skijanju. I onda je postao instruktor skijanja i tako su se upoznali. Ona je kao pala na stazi, pa je on došao i tako kao treba ti instruktor levo-desno i eto ja se pojavio posle 9 meseci. Ali interesantna je priča i ta planina Kopaonik je za sve nas veoma posebna. I ja sam eto kao klinac bio naravno radoznao, sam imao 4-5 godina, to je 92. godina, prva druga, i gledam terene, gledam kako oni to prave, donosim majstorima iz restorana pivo, oni meni malo daju, ja tamo kao malterom nešto, znaš, i to, i meni to interesantno bilo i kada se sve to završilo, došao je prvi teniski kamp. Ja sam u tom okviru prvog teniskog kampa, nije tad Jelena Genčić bila u tom kampu, ona je došla u drugom, a taj prvi teniski kamp je bilo puno dece, to je leto bilo, i ja sam, mislim, roditelji su pitali da li mogu ja da se igram i tako dalje, ja sam tu igrao i tu je nastao onaj prvi snimak sa onim reketom šarenim i sa jezikom u stranu i to je taj prvi backhand. I onda je nedugo nakon toga došla Jelena Genčić, možda kasnije to leto, pa malo sa njom. I onda sam ja praktično igrao tenis, tako da kažem, u tim kampovima. 2-3 godine. Ali sam se zaljubio ja momentalno. Znači, pitao sam oca može li reket i onda se on uzeo te mekane lopte, onaj neki mali reket koji je našao i onda ja u zid ceo dan. I gledao sam naravno prvi moj susret sa teniskim mečom na televiziji, da kažemo, uopšte je bio 92. finale, Sampras, sad koga je pobedio u finalu, ne mogu da se setim tačno, ali njegov prvi Wimbledon naslov koji je osvojio. I tad sam rekao, ovo je moj, ne znam, idol. I ovo je, da, jednostavno, znaš, to je verovatno zbog toga što sam njega prvog video i tako, i svidelo mi se, iako moja igra i stil igre je potpuno drugačiji od njegovog, ali
prosto tako je bilo. I onda sam ja tako igrao levo-desno i to se sad sve posle toga razvilo u nešto što sam ja radio u kontinuitetu. Međutim, ja sam bio toliko mlad i mali da sam ja i dalje iskio, igrao sam fudbal i počeo u školu i tako dalje, znaš. Nije to još bilo u toj meri profesionalno, kako da kažem, mada Jelena Genčić je dosta, ona je bila poznata u bivšoj Jugi kao neko ko je imao izvanredno oko da spazi talenat i da kaže, znači možda je postojalo nekoliko osoba, Niki Pilić, Jelena Genčić. Ona je otkrila i Moniku Seleš. Moniku Seleš, koja je u Novom Sadu bila i odrasla i onda je otišla u Ameriku i ona je radila sa njom takođe. Ja sam o Moniki sve znao, kada jede, spava, šta levo, desno, šta sluša, šta čita. I onda je meni Monika u suštini bila prvi pravi idol, uzor, da kažem, jer sam nekako se osjećao bliže njoj, zato što je radila sa Jelenom. I onda je mene Jelena tako vodila kod nje kući. Roditelji su to dozvolili jer su, kažemo, sarađivali sa Jelenom Jecom Genčić, koja je bila moja, da kažem, ja volim tako da je zovem teniska majka. I šta sam imao 8-9 godina, odlazili smo kod nje, slušali klasičnu muziku, čitali poeziju, ne znam, gledali, radili smo vizualizaciju za koju tad je ona nije tako nazvala. Vizualizacija čuvena danas što kao zatvoriš oči pa vizualizuješ ono šta želiš i tako dalje i veruješ da će to da se ostvari. Ona je rekla samo meni zatvori ti oči i ti sad, mi gledamo recimo prvo snimke Edberg, Becker, Agassi, Sampras, Goran, Monika, Capriati, Steffi Graf i tako dalje. Gledamo sve te snimke i onda ona meni kaže, dobro, evo sad odgledao si ovo, na primjer, gledamo Beckera. Šta si ti vidio u njegovoj igri? I sad ja imam 9 godina. Ja kažem, ne znam, imao izvanredan servis. Dobro, servis, odličan servis ima, jeste, upravo si. A šta si tačno video kod servisa? I onda sad ona mene provocira da ja kažem šta sam ja video. Ja sam video da li preciznost, snagu, rotaciju, poziciju, šta god. Znači, ona mene provocirala i samim tim učila da ja gledam tenis profesionalno i na način na koji treba da se gleda. Kako bi ja usvajao sve te elemente i onda upotrebljivao u mojoj igri. I od tuda su nastale i te imitacije koje sam radio i tako dalje u prvom delu svoje karijere. Imitirao sam svakog od njih zato što sam ja toliko se uneo u sve to da sam stvarno hteo da imam Agassijev return, Beckerov servis, ne znam, Goranov servis, ne znam, Goranovo lomljenje reketa ili šta ne znam. Da. A znaš što je fascinantno tu? Ti me ispravi ako griješim. Ta žena, za koju govoriš da je tvoja teniska majka, ja gledam sad iz ovog trenerskog kuta. Njene metode su fascinantne meni. Znači sve ove, sam si rekao da dijete mora sanjati. Da. Znači, klasična glazba, poezija, jezici. Kako ćeš pristupiti kraljici? Ne ako osvojiš, ne kad osvojiš Wimbledon. Dizanje kartonskih pehara. Po meni je to, znaš, ove parole danas i u zadnjih 20 godina. Nothing is impossible, sky is the limit. Kao da se ruše barijere. Vi ste to sve radili kroz igru jer vi ste to trenirali. Ona je tebe trenirala, tvoje snove. Upravo. I ne ako se nešto dogodi, nego jednostavno kad se to dogodi. Tako je. Kad osvojiš Wimbledon, moraš ovako se obući, moraš nešto reći. Kad dođe kraljica, to je nevjerojatna metoda za odabrane. Za šampione. Nije za svakoga, jasno, jer nije to... Jeste, i to je ono što se spazi. Da, ona, zato kažem, ona je imala to oko jednostavno da vidi u meni ne samo talenat, nego karakteristike upravo ovoga što si ti objasnio, da ja mogu sve to da čujem, osvestim, uzmem, usvojim i primenim sutra i da ja zaista u to verujem. Da nije to odrađivanje zato što mi je rekao autoritet u tom trenutku, da li je roditelj, trener ili ne, nego zapravo ja to svakim delom sebe, svakom ćelijom ja verujem da je to tako i da će takva biti budućnost. Sad tvoja priča izgleda film da je sve išlo ono, što se kaže, kao po loju špagu. Međutim, početak 90-ih.
to je rat i još kasnije sankcije Srbije i drugi problemi koji su bili. Dolazi žena koja tvojim roditeljima kaže, a ti imaš 4,5 godine. Vaš sin, ovaj talenat, to je od neba, to je od ozgor i vaš sin će biti top 10 sa 17 godina. I ti kažeš, tvoji roditelji, ti govoriš, moji roditelji nisu imali samo financijski problem. Njima je to, nisu imali ni znanje nikakvo, ni koga će odabrati. I goš da ti otac je provider, je li tako, koji donosi. Međutim, u to vrijeme, to je individualni sport, skup sport, gdje objektivno otac, kako fali logistike, svima nama je otac taj koji te vodio na prvi trening, na prvu utakmicu, ali tebi on vjerojatno ima i ulogu i agenta u početku i polutrenera, je tako, i ovoga i onoga. To je jedan kompleksan odnos tebe i njega koji kasnije, kad si prepoznat, pa dolaze stručni ljudi u te role, opet se vraća na odnos sin-otac, je tako? To je teško. To je kompleksno. Pa kompleksno je, znate, mislim, kako bih rekao, da možemo on i ja, da smo mogli da znamo u tom trenutku da će se sve ovo desiti i da će se sve ovo postići, ja mislim da bi naravno pristali na to, kako da kažem. To je ono što smo i on i ja žarko želeli. I naravno moja majka koja nije bila u prvim redovima u tom smislu, ali ona je ta koja je držala porodicu. Kažeš da ona stup. Zajedno. Ona je stup bila, bez nje potpuni raspad. Dakle, ona je nas 4 muškaraca, 2 mlađa brata i naravno oca. To je, svako ide na sport, preslačenje, škola, čisti, sprema i mislim, mnogo žena to, hvala Bogu, radi, ali s druge strane mnogo žena ima mnogo problema i mnogo poteškoća i da očuvaju porodicu i da bi dozvolili muškarcima u kući, kao što je ona imala u svom slučaju, da mogu da žive van kuće svoje snove. Mislim, i zbog toga ja moram uvek da spomenem majku kao stup porodice, a otac je, ako je ona stup, otac je pokretačka snaga. On je ta furija koja mi je trebala u tom trenutku, jer bilo je nekoliko momenata u početku mog života gde sam se malo premišljao da li tenis, ja sam skijanje mnogo voleo i naravno ti kao sin i mali dečak ugledaš se na oca. Otac ti je prvi taj. Kakav želiš da budeš prvi primer životni. Onda on, kada sam gledao njegove snimke i slike kako skija i gledao ga ja, kako on kad me učio da skijam, onda naravno ja sam to hteo. Zašto ja ne bi ono što je otac? I naravno on je želeo, želeo da podrži u bilo čemu što je, ali mi je dao izbor. Oboje su mi dali izbor. I sećam se, to je jedan onako jako definisanih trenutaka u mom životu kada i prominentnih, kada sam imao, 10 godina. Bili smo u Beogradu, pošto smo puno stanova izmenjali tada u to vreme i kraj 90-ih i to bombardovanje. Nismo imali stalni boravak i bilo je puno poteškoća za njih i kao što si napomenuo i stvarno jeste tako, tenis je užasno skup sport. I dan danas jeste, a pogotovo tada. I oni su prosto, on je rekao, iako je, jednom stavio tih 10 maraka na sto i rekao ovo je sve što imamo, u tom trenutku se u meni probudio taj očinski instinkt i u meni da ja moram i sa 12 godina da postanem odrasla osoba. Jednostavno, ja sam shvatio njegovu poruku. Ali uprko svemu tome, on je bio spreman. I on jeste to uradio, da me podrži 100%. I da kaže, stvorit ćemo pare, stvorit ćemo uslove, stvorit ćemo kako god. Ako nema sad jasnog puta, stvorit ćemo ga. I samo moraš da mi kažeš, jesi li ti spreman za ovo? Jesi li ti potpunosti željan da se posvetiš ovome? I
tom trenutku za Pazi, 10-godišnjaka za dijete. bila velika stvar. Ja bi da se igram, kako da kažem. Da. I volim i skijanje, volim i fudbala, volim i kako zove, i tenis. I onda mislim da je izbor bio dobar na kraju, hoću da kažem, sigurno, i sudbinski, ali u tom trenutku je za mene bio malo, kaži sine, prespavaj, razmisli o tome, ako osjetiš ujutru sutra da je tenis taj, u srcu osjećaš, idemo. Tu sam ja, ali idemo svi skupa. Idemo svi skupa. To je strašno. A za majku si rekao sam, ti si rekao da je ona stup, ali znači žena koja isto tako, kako je odnos tebe i tate, nije samo otac-sin, ona mora paziti da se ne izgubi najbitniji odnos. Gdje je još da ti imaš, što si rekao, 2 mlađa brata? To treba servisirati, a bez da imaju ikakav scenarij. Oni ne znaju. Tad nije postojao ni film, igrani film neka, pa ćeš se ti, znaš, ovo je napravio tata od ovoga. Jednostavno, to je sve novo. I koliko tu ima teškoća, mina, da je moguće ući u probleme. I jesi li tom interesantno? I to sam pitao i Gorana koji dolazi iz istog sporta. I jesi li osjetio da ne bi bilo ok i lijepo da ti uspiješ, nego jesi li osjetio da jednostavno moraš? Da. Moraš jer budućnost, egzistencija. 100%. To nije hoćemo mi ići na ljetovanje ili hoćemo li priuštiti sebi luksuz neki. To je egzistencija obitelji cijele, ne tvoje samo. 100% ovisi o tebi. Da. I to je za dijete strašno teško. 100% je tako kao što si rekao. To je apsolutno tako bilo. To je ono što sam malo pre spomenuo, da u 12. godini kad je ta scena nastala, sa tih 10 maraka, da sam ja tad praktično osvestio, ok, to je to. Sa 12 je odrasta. Pa ja moram da odrastem, moram da preskočim 6 godina i da budem punoletan, kako da kažem. Moram da preuzem odgovornost, da pomognem u kući ono što može da se pomogne ili u okviru našeg malog porodičnog ekosistema, šta ja mogu tu, kako ja mogu da doprinesem. Ja sam shvatio da je moja uloga momentalno u tom trenutku da se ja staram i za moja 2 mlađa brata. Da. To je ono nešto što je, da kažemo, logično i prirodno prva stvar. A drugo, ovo što si malo pre spomenuo, ovo što je veće i teže i tako da ga kažem plodonosnije u budućnosti, ali tad nismo znali, a to je da moram da se maksimalno posvetim svom teniskom životu. Kad kažem teniskom životu, ne mislim samo na teniske treninge i tako dalje, nego apsolutno sve što radim da mora biti podređeno tome. I ono što je bilo zadivljujuće i što je meni mnogo pomoglo, a ujedno je bilo i mnogo teško i izazovno, a to je da su se svi članovi porodice posvetili mom teniskom životu. I iako i to boli mog oca i moju majku, ali jesu i srednji i mlađi brat bili zapostavljeni. Pogotovo srednji brat. Mlađi je nekako, ajde, i on je i pokazivao to, igrao je 6 sati dnevno uz zid i tako dalje. I obojica su imali talenat, ali roditelji nisu imali snage i u tom vremenu, kako jeste bilo i sredstava i svega, i to nije apsolutno kritika moja, sad ja pričam, ne, nego to je činjenično stanje koje i oni sami znaju i priznaju i tako dalje i to je bila teška realnost da recimo oba moja brata prihvate, pogotovo srednji brat Marko, i on je i dan danas ostao u tenisu, bavi se i nekim drugim stvarima, ali i dalje je teniski trener, toliko voli tenis. Mlađi nije, on je u nekim drugim sferama, ali srednji brat Marko, on mnogo voli tenis i mnogo želeo je uvek da nekako probije, da uspe ono, i oni su, koliko god im je omogućeno s neke strane što su živeli kao braća Novaka Đokovića i imali privilegije mnogih, da kažemo, vrsta u tom kontekstu, ali su isto u senci. I kada živiš u senci, onda... Sreća što si ti stariji brat, što si najstariji brat. Oprosti, da je, znaš, pa si ti njima isto idol. I meni je moj brat stari idol, Bože moj, jer gledaš u njega. A oprosti, a je li tako i u drugim sportovima roditelji moraju podržati i odricati se stvari, jel tako? Međutim,
U tenisu to ide do ruba egzistencije i sve se daje. A je li tako je recimo bilo Goranu, a je li tako, jesi kad pričao sa ovim velikanima iz drugih zemalja? Je li tamo isto, naravno da treba podrška Nadalu u smislu guranja, jer nemaš svoje kolege u timu da jedan drugoga gurate, ali je li to u ovim drugim zemljama lakše financijski istrpiti? Misliš u drugim zemljama za kolege u istom sportu? U tenisu. Pa nije u ovoj meri, sigurno. Zato što, na primjer, spomenuo si Nadala, on dolazi iz Španije koja ima duboku, veliku tradiciju tenisa. Ima jaku tenisku federaciju. Ima sistem koji je toliko rasprostranjen po čitavoj Španiji da ti dolaziš iz najmanjeg sela, opet imaš pristup terenima. Jer je tenis jedan od nacionalnih sportova tamo. I oni imaju, zato imaju toliko brojeva jedan u istoriji, zato imaju to što imaju i tako dalje. I svaka čast na tome. To je, onda imaš, ne znam, Francusku, sve ove zemlje, jer tenis je zapadni sport. Tenis je nastao na francuskim dvorovima 16. veku, pa je onda, da kažemo, malo profesionalniji postao krajem 19. veka u Engleskoj i tako se onda posle rasprostranio. Tako da to uvek je bio nekako sport elite, sport, beli sport, jel, kako ga zovu. I zato većina uspešnih, kako bi rekao, i tenisera i tenisirki dolazi iz tih zemalja, velika većina. Onda kad se pojave tako neke male zemlje, odjednom šta će sad ovi iz Srbije, šta će ovi iz Hrvatske, šta će sad, ko su oni, šta su oni i tako dalje. I onda to malo smetaj. Mislim, i to se osjeća. Mislim, ne samo u tenisu, nego i u drugim sportovima. Ali, evo, kažem, u tenisu ono što najbolje poznajem. Ti onda sa 12 godina ideš u Minhen, tako, kod Nikija Pilića. Ali bih te htio pitati, čini mi se da si ti uz Minhen i Kopaonik, da si imao normalno djetinjstvo, što se kaže. Da si imao svoj kvart, ističeš djeda kao jako bitnu figuru u tom odrastanju, ali imao si ekipu, išao si u školu, tek u srednjoj školi nije bilo baš razumijevanja, što ti je rekla mama, za sport. Ali sam te htio pitati, imao si ekipu, društvo i sve kvarti i igralište gdje ste igrali. Kako se nosio sa izazovima puberteta i adolescencije, sa onim dobrim i lošim, recimo, hoćeš ostati duže vani, zaljubljivanje, cigarete, alkohol, koji se pojavljuju tu? Pa, ja mislim da sam u velikoj meri to preskočio. Srećom i nesrećom. Da. Srećom jer to mi je omogućilo da prosto imam čisti i jasniji put ka onome što sam odabrao da radim i meni nije bio problem da kažem, se lišim i žrtvujem te neke stvari zato što mi je ovo, i čak nisam to gledao ni kao žrtvu, nego jednostavno ovo je ono što ja želim. I imao sam ja kroz tenis, naravno, i to neko svoje društvo i tu neku zajednicu, ali nije to bilo u onoj meri koji su imali većina drugih. I da, jesam mnogo stvari propustio, kao što ih je prepustio svako ko je odlučio da se bavi profesionalno sportom i u tim tinejdžerskim godinama već bio na neki način definisan kao ultra talentovan i potencijal za najveće visine tog sporta, globalnog u tom smislu. Tako da ja sam sa 12,5 godina, skoro 13, otišao kod Nikija. Niki u tom trenutku nije primao u akademiju nikog ispod 14. I u tom trenutku je imao, ako ne broj 1, ali sigurno top 2-3 akademije u Evropi. Top 5 u svetu. I Jelena Genčić je bila bliska sa Nikijem. Poznavali su se, imali su prijateljski odnos, sarađivali su. I Jelena je samo u jednom trenutku rekla mojim roditeljima da ona više ne može, da je dala sve što može, sve što zna i prenela je dovoljno i da sam ja sada spreman da idem u neko novo poglavlje i da neka nova stranica kreće da se piše i da moram da tražim novi tim, novog trenera i novo okruženje. I mislim, to dovoljno govori o onome kakva je ona bila kao osoba. Mislim, ti znaš i u trenerskom poslu koliko je isto, mislim, ja nikad nisam bio trener
i to ću, hvala Bogu, jednog dana upoznam, ali ono što je moja neka observacija da je mnogo teško da se ti odrekneš nekog tako super talenta, da kažeš, ja sam sad učinio dovoljno za sujetu i za tvoj lični ponos i ego je to veliki korak, da kažeš, aj sad evo tebi, idi kod nekog drugog, ja ću ti pomognem, ali ja sam učinio dovoljno. To je velika stvar. Dovoljno govori o poniznosti i karakteru njenom. I onda je ona zvala Nikija i rekla je, znam da ne primaš niko ispod 14, ali ovaj mali je poseban, molim te, barem ga primi, eto, sedmicu, 2, 3, vidi kakav je, osjeti ga, ako misliš da nije dovoljno dobar ili da nije dovoljno zreo za akademiju i uslove, vrati ga. Ali ja verujem da je on taj. Jedna i druga, i Niki i Jelena ističu tvoj pristup. Da. I Niki kaže, Novak nikad nije zaboravio ništa što sam mu rekao. Jelena isto govori o tom tvom pristupu. Kako pamtiš Pilića koji je tad odgojio i sam si rekao? Ja mislim, evo samo pre nego što pređem na odgovor na to pitanje, izvini, samo bi da se osvrnem na sekundu nazad na onaj moment koji je bio presudan, koji je, da kažemo, usmeravao moj život i život moje porodice, ono sa 12,5 godina kad je bilo bombardovanje, kad je stavljeno tih 10 maraka na sto. Ja mislim da je tu, kada sam ja prosto osvestio u glavi da moram da odrastem u tom trenutku, preuzem odgovornost i da ne prihvatam ništa osim uspeha. Znači da ja moram, ono što si rekao, moram, i to 100% je tako bilo. Ja sam u svojoj glavi osetio vrlo jasnu poruku samom sebi, a i verovatno od ozgo, a i od, naravno, okruženja. Jednostavno, to je sad na tebi, naravno imat ću ja sistem podrške, ali na meni je da ja posvetim svu svoju energiju tome i da ako to uradim, ja sam duboko u sebi osjećao da je uspeh zagarantovan. Naravno, nema garancije u životu 100%, ali prosto kad osjećaš jednostavno. I mislim da sad da se vratim na ovo tvoje pitanje, taj pristup o kojem su pričali, ja mislim da je to u velikom delu uticao taj moment na moj pristup i na to usvajanje i upijanje svega. Jer sam ja prosto, kako ja kažem, što kaže moj otac, moraš da dišeš, jedeš, piješ tenista. Mislim, i tako sam ja živeo mnogo godina. I pogotovo u tom nekom periodu odrastanja, tinejdžerskim godinama, prosto ne postoji ništa, samo to. I taj neki, kao da kažemo, onako neobičajni ludački pristup. I da, ja kada sam otišao kod Nike, ja sam bio veoma svestan ovoga što sam rekao. Znači da Niki je legenda, da je njegova akademija na najboljih u svetu, da tamo dolazi Goran, dolazi Becker, dolazi ovaj, dolazi onaj, da je jako limitiran broj tenisera, tenisirki koji imaju pristup, kojima je dozvoljeno da uopšte dođu. I znam da je Jelena Genčić iskoristila, da kažemo, kredit svog telefonskog poziva da njega zamoli. To znači, kako bih rekao u retrospektivi, to znači iskoristi šansu. Ne mora da mi neko kaže, to je vrlo jasna poruka. Ali 12 godina? Pa znaš šta, jeste, ali ja sam bio primoran da nekako sazrim brzo, kako da ti kažem. Zato si Đoković. Jeste, ali eto, ja sam kad sam došao, ali ja sam bio, znaš, jesam imao tu vrstu ovoga malo jačeg pritiska, u smislu i očekivanja, ali s druge strane sam jedva čekao da promenim sredinu. Znaš, ovde rat, jebi ga, padaju bombe, milion stvari se dešava, užas. Mislim, koliko god ja volim i svoju zemlju i znaš, teo sam malo promenim da vidim da će me to nadahnuti, da će mi dati to neku novu motivaciju, inspiraciju, malo da me još gurne. I otišao sam na fantastično, najbolje moguće mesto u tom trenutku za mene i za moj razvoj. I Jelena je bila potpunosti u pravu. I Nikijeva žena Mija i Niki su mene prihvatili stvarno kao sina. Mislim, i ja sam im na tome zahvalan do groba, što se kaže. Mislim, oni su mene, zato što sam njihov, zato što sam došao iz naših krajeva, zato što, ne znam, oni su naravno u Nemačkoj. Bilo je tu naših, bilo je i Hrvata i nekog iz Srbije, ali jako malo. Najvelika većina su tu bili stranci. Da.
I onda su oni mene tako, jednostavno ja sam se potrudio da budem sve ono što su me roditelji vaspitali da budem. Mislim, kako da kažem, budem pristojan momak, da budem normalan, skroman i da radim i da sam tu sa tim razlogom, kako da kažem, i da cenim sve što mi se da ili dozvoli i tako dalje. I kada imam šansu da se pokažem. I onda je ta šansa došla. Mislim, ja sam igrao tu, me Niki malo gledao. Niki je, mislim, kako da kažem, Niki je zauzet čovek u tom trenutku. On je, mislim, svi hoće da ih Niki gleda. Svi bi želeli da im posveti 5 minuta vremena. Tako da je on tu dolazio, odlazio levo desno. I onda je došao Goran. I Goran je se spremao za svoj šampionski pohod na Wimbledon 2001. Ali to ja mislim da je definisalo, jer meni je Niki već prihvatio da ja tu budem, ja sam već tu neko vreme trenirao i on jeste mene gledao kao već talentovanog i tako dalje. Međutim, ja mislim da je tog trenutka, videvši kako sam se ja nosio sa Goranom na terenu i šta sam sve radio, da je onda tu rekao, aha, ovaj mali ipak ima nešto, neku crtu, neki kliker koji je drugačiji, ne samo da igra dobro, nego da ima taj šampionski mentalitet ili da prosto je malo drugačiji od drugih. Nisi pogrešio. I ja sam, da, i onda nisam pogrešio loptu sa Goranom. Ušao sam u neku zonu, ono što se kaže, vantelesno iskustvo sa Goranom, koji je naravno mi je idol iz detinjstva i kad se on tu pojavio, mislim, ja sam, kako kažem, balavio sam i onda sam pitao Nikija, mogu li ja, kad god je on na terenu, ja sam tu samo da gledam, samo da, znaš. I on kaže, ok, pitao je Gorana, rekao, može. Ja sam tu sedeo, rekao, Gorana može, odigrali. I onda on, to mi je bilo interesantno, jer ja u tom trenutku stvarno to nisam planirao, ali to nekako, a to dolazi od Jelene Genčić, ovo što sam sad uradio. Znači, on trči i sad, mene je Jelena Genčić opominjala stalno. Moraš da se istežeš pre, posle, moraš se zagrevaš, moraš da nosiš ne samo rezervnu majicu, ne znam, gaće, čarape i tako dalje, peškir, nego moraš da nosiš bananu bonžitu ili nešto slatko da imaš sa sobom, da to odmah pojedeš, da nadoknadiš ono što si izgubio, pa onda ideš na ručak, levo, desno, moraš da imaš vode dovoljno da iskalkulišeš koliko ćeš piti, koliko ćeš ostati. Znači, ja sam to sve znao sa 9 godina, sve što se kaže pod konac. I onda gledam, kako se zove, Gorana, koji nešto se rastrčava posle treninga, levo, desno i ja sad razmišljam, čekaj, Goran je došao na trening, video sam ga u teretani, nisam video da je nešto pojao tamo. Igrao je tenis, završio svoj trening, trajao sat i po 2, ne znam, nisam ga video da je nešto pojao. Pio je Pa igrao sam. Pa sad trči i sad dok mu se naruči hrana u restoranu, dok to njemu stigne, ja ću njemu da odnesem bonžitu. Ja uzem bonžitu moju, ja sad trčim do njega. Sad, klinac od, šta sam imao, 13-14 godina, ja sad trčim do Gorana, iako smo igrali opet, tu je bilo 20 dece, šta ja sad Goranu da tu nešto kažem, moraš da vodiš računa o, ne znam, ovome. Znaš, ali ja sam se usudio i ja kažem, Gorane, znaš, molim te, nisi jeo ništa, evo samo ovo, to je dobro. I on se nasmeje kao, dobro, mali, ajde po glavi, ajde, kao, ide, u redu je. I onda je rekao Nikiju, kaže, ovo je mali klinac, viš ti, on meni doneo bonžitu, znaš. I tako, to su ti trenuci koji su onako, ja ih se sećam sa puno radosti i sreće u srcu. I svaki trenutak koji sam doživeo u Pilićevoj akademiji je bio za mene savršen. Jer između 12. i 16. godine sam ja provodio dosta vremena tamo. I često u nekim trenucima gde sam bio možda i sam u akademiji, kada je akademija bila u krizi i nije bilo puno tenisera, ja sam ostao tu iz zahvalnosti prema Nikiju i svemu onome što je on uradio. I ne znam, Niki je moj teniski otac, ako je Jelena Genčić majka. To si rekao, ali si baš daren, ti si sam sebi stavio, recimo Niki Pilić je rekao, spominje osvajanje tvog prvog challengera u Aachenu 2004. godine, tako? Da. I sad ti si pobjedio 8 mečeva, govori. 3 u kvalifikacijama i 5 ovih. I dolazi otac, i nagrada je nekih $7,500 ili koliko. I dolazi otac i govori,
kao čestitam Nole, a ti govoriš, Čale, mi smo se dogovorili kad ćeš mi čestitati. Mhm. Znači, Da, to je cilj i ovo su sve neke usputne stanice. usputne stanice, Da. ali i ok. I sada, tvoj uspjeh nije iznenadan. Jer si ti već sa 14 godina bio trostruki prvak Europe, jel tako? Međutim, sam kažeš i to je istina. Ja to znam po x primjera isto. Mora ti se otvoriti, moraš imati sreće malo. Da, I 100%. to si ti izjavio. I u sportu i u bilo čemu drugom. Tako je. Ta prilika što si ti rekao, moram je iskoristiti. Koje su tvoje, to sam pitao i Karabatića, i Gorana, i Željka, i tebe. Koja su tvoja raskršća gdje si donio pravu odluku pa te ono lansirala brže? To je dobro pitanje. Pa bilo je nekoliko ključnih momenata. Izdvojio bih recimo jedan primjer. Amerika. Prvi put kada sam otišao u Ameriku. Imao sam 15, možda i po godina, tako nešto, 16, skoro 16. I otac i ja treba da idemo na najveće turnire na svetu u toj konkurenciji do 16. 16 i 18. Znači onaj Prince Cup, Orange Bowl i tako dalje, to je tamo na Floridi. I nikad nismo bili u Americi, sad, znaš, dolaziš iz Srbije koja nije na dobrom glasu, viza, problemi, pristup, vamo tamo. Ja sam mnogo turnira preskočio u juniorskoj konkurenciji jer nije bilo para. Jednostavno ne može da se putuje i to je to. Nešto je, kad nije mogao otac, možda nešto malo pomogne klub, savez na jedvite jade, znači, ali jednostavno nije bilo. Znači, i onda je on za tako veliki poduhvat finansijski put u Ameriku za mene i njega, za nas dvojica smo išli, morao da izdvoji, ja mislim da je u to vreme bilo sve ukupno za vreme boravka tamo, put, sve ono, da kažemo $5.000, do $5.000, da bude siguran da imamo dovoljno para i da ostanemo tamo i tako dalje, i levo i desno. I u to vreme naći te pare je bilo gotovo nemoguće. I onda je on je pričao tu priču, da ja sad njega ne citiram, ali ukratko on je otišao do tih zelenaša čuvenih tada i kriminalaca prosto koji su tada mogli jedini da ti daju pare na dobar dan, ali sa kamatom. I ta čuvena priča kad je mi otišao da im traži, oni su rekli treba mi toliko i toliko zbog toga i toga. Jel ti se žuri, kao pitaju oni njega, on kaže da, žuri mi se, eto, treba krenemo, ovi su turniri tad i tad na raspravu, i kaže pa dobro, kamata je, ne znam koliko je, 15-20%, ali zato što se žuri, biće 30. I šta on sad, šta da kaže, on kaže ja stisnem zube, dam ruku i kažem dobro, neka bude šta bude i stvorit ću nekako pare da ih vrati. Mislim, to su bila teška vremena, on ima tu dosta priča koji nisu za javnost, ali neka jurnjava kolima i svašta nešto je bilo gdje je on pokušavao da prosto pronađe način i onda na kraju da izađe iz nevolje i na kraju uspeo da vrati, ali mislim, strašna su to vremena bila i koje ja inače to nisam znao tada jer je on to krio. Skrivali su od tebe pa da. to, da. Ali sam, zašto je taj moment, zašto sam to teo da definišem? Zato što kada smo to uspeli da sve, to jest on uspeo da završi i obezbedi, onda smo otišli u Ameriku. U Americi, inače, nismo išli samo zbog turnira. Mislim da smo najviše prevashodno išli zbog toga što nas je IMG zvao. IMG je najveća menadžerska agencija u tenisu, a jedna od najvećih u sportu. I u tom trenutku, mislim, Monika je bila s njima, u tom trenutku su imali sve najbolje i u svakoj generaciji su imali sve najbolje i tako dalje. I nas je trebalo da, čekaj, nemamo ove mobilne telefone, imamo samo neki broj da se javimo u Tampi. Tampa, Florida, 5 aviona smo pronijeli do tamo, putovali 2 dana, razumeš? I dođemo, sad treba da nas sačeka čovek koji je opisan da ga ne imenujem jer je i dalje na turu i tako dalje, nebitno.
taj i taj, treba da sačeka menadžer ovo ono, a mi stižemo neke večernje sate da nas odveze sa aerodroma do ovog Bradentona, pa tamo da uđemo u te smeštaje akademske ovo ono. Mi sad, naš otac ne zna reč engleskog, ja sam okej bio, ali sad to je, znaš, neki ono bazični nivo i neka nema na aerodromu. Mi zovemo, niko se ne javlja. Gledamo šta da radimo, imamo neku adresu, ali nismo sigurni da li se ide sad tamo u te sate ili trebamo sutra ujutru. I na kraju mi ne odemo, jer zapravo odemo, poljubimo vrata jer je sve zatvoreno i onda odemo u neki motel koji smo našli tu, u 2 zvezdice, ono samo da prespavamo i sljedeći dan se pojavimo ujutru tamo i tako dalje. I gde su ti došli ljudi onako nonšalantno i kao that's life, kao. Znaš, u fazonu, pa niste bili, dogovorili smo se, kao, jebi, znaš, that's life. Tako da, i onda, zato moj otac, recimo, ima, ono, što se kaže, ospice kada čuje that's life, jer njemu je to traumu ostavilo neviđeno. Ja proputovao pola sveta, ti meni that's life, razumeš? I to je, onako, baš ga iznerviralo. I, recimo, u tom trenutku smo onda videli, znači, koji je to svet tamo, tenisa. I koja je to mašina. I mi smo se nekako nadali, onda smo imali sastanak, konačno smo dobili s tim glavnim menadžerima i ljudima koji su i jedan koji je bio menadžer Moniki Seleš i pričali o tome šta, kako, levo, desno. I oni su, ne znam ni ja kakve kule i gradove obećavali. Znaš, jer su oni umeđu vremenu videli mene kako igram, ja sam osvojio ovaj Prince Cup i oni kad sam došao na ovaj drugi Orange Bowl za ovu konkurenciju do 18, sam osvojio ovamo do 16, izdominirao, igrao super, ovo ono, sedite, ima i rezultate i ovo igru i sve, mi ćemo sve, vi sve, ovo ono, levo, desno. I sad moj otac kaže, dobro, u redu, sve ovo sve zvuči. I moj otac je onako, jer je naučio životnim iskustvom da bude pažljiv, prosto da se ne zaleće na prvu, što se kaže, a i onda nije bio nešto poverljiv u tom prvom danu, ali drugi sastanak kad smo imali je to, njemu sve to tako lepo zvučalo, pa i meni, da je on rekao, vidi, sine, ovo je sjajno. Imaćeš i novac, imaćeš i ovo mesto gde ćeš da boraviš i bazu u Evropi. To je, ja mislim, razlog zbog čega je sve propalo, inače. Jer smo, oni obično dovode ceo svet kod njih tamo i ti si baziran tu i sad porodice moraju se presele, ovo što si rekao, da li je isto u drugim sportovima tako. Prepostavljam ono što sam iz razgovora sa nekim koji su stvarno fantastični fudbaleri bili i ostali, su mi rekli da kada ideš iz male zemlje, ono obično nađu ti posao, ne znam, u Londonu i kuću i ostalo, pa te obezbede obitelj celu da bi ti mogao da budeš tu u Akademiji Chelsea ili gde god. I da oni budu s tobom i da rasteš i da imaš normalno djecu. Jel tako, ali to je veliki korak za celu obitelj da se preseli u drugu zemlju gde ne znaju ni jezik, ne znaju ništa. Ali uglavnom se ide u bolju zemlju, pod navodnike, šta znači bolju, ali ekonomski bolju. Jer će imati veću plaću, bolju kuću, bolje ovo, bolje ono. Da, to je normalno, ali opet kažem, za njega je bilo važno, s obzirom na Nikija, kod koga sam ja i dalje bio, a Niki nam je inače to rekao. Niki nam je rekao, dobro, idite, moj savjet je da ne morate da idete. Kod njih idite, igrajte turnire, ali oni vam ništa neće dati. I mi smo bili, sećam se, moj otac je po prvi put pogledao onako, nije ništa rekao Niki, ali onda meni rekao, ne razumijem zašto je to Niki rekao. Kako nam neće ništa dati? Kako dati? Ti si najbolji na svetu u toj konkurenciji. Pa dati i novac i finansijski i menadžerski i znanje i uslove i trenere i tako dalje. Jer smo mi bili otvoreni za sve to i Niki je rekao da, idite jer treba vam pomoć. Ja mogu da vam dam ovo ovde, ali za ovo sve ostalo, za putovanja, za stručni štab i tako dalje, to vam treba neko kao oni. Ali on rekao, znajući njih i moje iskustvo s njima, i zbog toga što si iz Srbije, i zbog milion drugih stvari. I mi smo onako, mislim, ja sam klinac, šta ja, neću ni da uopšte razmišljam o tome da Niki nije u pravu, ali moj otac je već, vidim da je tu gledao, nešto, nije mi leglo to što je rekao Niki. Ja nije mu baš u potpunosti verovao, u tom trenutku, iako mu je bezuslovno verovao za sve, ali to mu je baš nekako kao da nije mislio da će se to dogoditi, zapravo će se dogoditi suprotno. I nakon 2 sastanka je baš bilo tako.
gde su oni nama sve to ponudili, kule i gladove i sve. I gde je onda otac rekao, ali je Niki rekao, vidi, jednu stvar. Ako vam stvarno obećaju i stvarno kažu ono što sumnjam, ali kažite da želite da imate bazu i u Evropi. Znači, imaš bazu kod njih, ali kad si u Evropi na evropskim turnirima, po nekoliko meseci treba ti evropska baza. Da ne budeš u Srbiji, nego da budeš kod mene u akademiji ili gde god odlučite, ali da imate tu bazu i da odatle onda idete i da imaš organizovan život ovdje, što je logično i normalno i očekivano. Važi. I mi to kažemo, oni kao važi, nema problema, naravno, ima smisla, sve to. Javit ćemo vam se za nekoliko dana kad se vratite. Nikad se nisu javili. Nikad se nisu javili. I dan danas kad ih vidimo, recimo te iste, jer ja viđam te neke iste i dan danas na turnirima i tako. Mislim, javiš im se i tako to, ali to je taj svet u kojem se stvari dešavaju i odvijaju na taj način. Jednostavno, naučili smo, mi smo došli iz nekog drugog mentaliteta gde generalno, ne kažem da su svi ovde s ovih prostora takvih, ali mi smo generalno narodi takvi u ovim zemljama bivše Juge da reč je važnija od papira. I to ima neku vrednost. Kad nekome nešto kažeš, obećaš, rukuješ se i pogledaš u oči, kažeš tako je, i onda ti okreneš leđa i zabadaš nož. Mi to ne možemo da razumemo. Ja recimo, mi to nismo razumeli mnogo godina, zato je moj otac patio mnogo jer nije razumeo zašto je to tako. Ali oni to je njima svakodnevica izgleda, to je normalno. Osim ako ne staviš nešto na papir, onda je drugo. Ali ti sam znaš jer si proveo toliki niz godina. Da, u njih je sve biznisa, ništa osobno, a u nas je sve osobno. Sve je osobno, ali vidi... Idete srami roditelja i ovoga... Pa jeste, znaš. I to je dobro da je tako. Ali ja nekako sam odrastao sa tim nekim vrednostima da čoveka gledam kao čoveka. Ja i ti sad radimo neki biznis, šta god je u pitanju. Imaš neki projekat ili radimo nešto u sportu i šta god. I to je sve u redu. I mi ćemo staviti neke stvari na papir koje će zaštititi tebe, zaštititi mene, zaštititi naš biznis, sve to pravilno rasporediti kako god. Ali ja i ti, ako se ne razumemo vrednosno, to jest ako ja i ti ne možemo da se, kako da kažem, kohezivno shvatimo kao ljudi, mislim, znaš, a to na zapadu je drugačije. Sve competition, sve je ovo. Znaš. Okej, ajmo se malo vratiti tenisu. Znači, skok iz juniora u seniore. Ovo me interesira. Tvoj prvi veliki turnir je Australija 2008, je li tako? I nakon toga kažeš da sljedeće 2 godine si se učvrstio kao treći, ali da nisi mogao naći način da u važnim mečevima pobjeđuješ Federera i Nadala. I apostrofiraš osvajanje Davis Cupa 2010. kao trenutak koji ti je to omogućio. Je li to kraj nekog sazrijevanja ili ti je trebao jedan taj šuc i taj podvig, da i sebe uvjeriš ja to mogu? Ja mislim da je ovo drugo. Meni je trebala ta neka odskočna daska, jer 2007. sam ja osvojio Miami, osvojio sam Montreal, to su veliki turniri, nakon Grand Slema najveći, i tu sam već osjetio da pripadam vrhu. Bio sam treći na svetu tada, već iza ove dvojice, i onda je došao Grand Slam prvi Australian Open i tu sam nekako kao 20-godišnjak, mlad, osvojio Grand Slam i ispisao svoje ime zlatnim slovima u istoriji našeg sporta, jer kao Grand Slam pobednik to je to, ti si na neki način besmrtan. Ali meni to nije me zadovoljilo, nije mi bilo dovoljno. Ja sam pre svega hteo sam Wimbledon, jer to je bio onaj dream tournament o kojem sam sanjao, koji me je pokrenuo kad sam bio klinac. A i hteo sam prosto da dominiram nad Federerom Nadalom, jer njih dvojica su toliko dominantni bili. I taj kontrast stilova igre i karaktera njih dvojice je pravio savršenu hollywoodsku priču. I onda u rivalstvu njihovom. I onda sam se ja pojavio
šta ćeš sad ti, nema mesta za trećeg, znaš. Da, još dolaziš iz Srbije, ovako, znaš, mršav, mali, ovo ono, i sad ti si tu nešto malo prepotentan, pa kažeš da možeš da budeš broj 1, da tog ćemo ceniš se ove, ali ću sigurno, kao. da. Znaš, i onda kad sam osvojio to, probio sam led, ali sam onda osjetio ono što svako ko osvoji taj prvi Grand Slam osjeti, a ne zna za taj osjećaj pre toga, a to je šta znači biti branioc titule Grand Slama ili osvajač Grand Slama po prvi put. To nosi mnogo lepih stvari, kao što sam rekao, neko rasterećenje, o tome si sanjao, čitav život, levo desno, ali prosto odjednom sve oči uprte u tebe i odjednom si ti jedan od glavnih favorita gde god da igraš, šta god da radiš, i onda kreće stvaranje jedne doze pritiska i jedne forme pritiska za kojom se ti nisi susreo pre. Ja jesam imao ove pritiske o kojima smo pričali, ali ovo je nešto novo. Odjednom ja više ne napadam samo, nego sad i branim. Ranije sam samo napadao, idemo, osvajamo, idem gore, gradim. A od sada, očekivanja, sad, ako on ne osvoji titulu, to je neuspeh. Znaš, malo si u odbrambenom položaju, malo se stegneš, malo sve to. I onda sam 3 godine nisam osvojio Grand Slam do 2011. gde je bio drugi taj isto Australian Open. I jeste, 2010. godine, onda sam tu 2009. sam menjao reket, imao sam neku povredu, pa tražio sam se, menjao članove tima, biomehanika servisa mi se poremetila, traženje šta, kako, levo, desno. Imao sam dosta poteškoća. Baš onako, nisam bio svoj na svome, nisam bio utemeljen. Trebalo ti je ovako. I trebalo mi je, ja jesam bio i dalje treći. Znaš, tu sam bio, ja sam naravno i dalje imao sjajnu karijeru i rezultate, ali prosto za moje neke očekivanja i vizije i ono što sam ja želeo, to nije, falio je taj korak, znaš. I oni su me u te 3 godine šibali na tim velikim turnirima, ja sam gubio sve velike meče od njih, znaš. I do trenutka kada sam, tada sam i promenio neke svoje navike i jelo i ovo i ono i način na koji se oporavljam. Dobio sam nekako, osjetio sam da imam više snage, rešio sam taj problem sa alergijama, disanjem, koji mi isto predstavio dosta problema na terenu. Ali najveći odskok je bio taj osvajanje Davis Cupa sa Srbijom ovde u Beogradu pred punom arenom. To je nešto bilo stvarno veličanstveno i verovatno jednom doživiš i to je onako svima nama, ne samo meni, i Janku, i Viktoru, i Nenadu, svima nama iz reprezentacije to onako bio jedan ogroman vetar u leđa. Znaš, da smo mi prosto imali najbolje sezone i godine koje dolaze. Ja sam u 2011. Imao možda i najbolju svoju sezonu. 43, koliko već je bilo za redom pobjeda, pola godine nisam izgubio jedan meč, osvojio 3 Grand Slama i tako dalje. Znaš, tako da to jeste sigurno bila odskočna daska. A recimo, sad kad si to pričao pa ti se razvukao osmijeh i to mi rekao Goran, znači u 3 svoja najveća uspjeha koja ti znače, 2 su reprezentativna. Znači, jedan je što si rekao Wimbledon, to je san velike većine, tako, tenisača, Davis Cup i Olimpijada 2024. Da. I Goran mi je rekao to, da tvoj motiv igranja za reprezentaciju je nešto milijun puta veće od ovoga. Svima nama je. Ali ja mislim da je u vašem sportu još to malo izraženije, jer mi imamo neki Vidić ili Modrić, jer Modrić ima i igranje za Dinamo, gdje je već stekao nešto, Vidić Zvezda ili kasnije, pa i Real, pa i ti imaš neku pripadnost, Manchester United ili gdje ti imaš svoju svlačionicu, svoj klub, svoje navijače, jel tako? A vama to, hoćeš, nećeš, fali. Ti nemaš klub u Srbiji. Postoje neki klub, ali nema utakmica. Nema domaćih utakmica. I to ti treba i zato se možda i osjećaš još napaljeniji i motiviraniji da nešto daš tim navijačima. Istina skroz, jer mislim u fudbalu i u košarci i timskim sportovima ti imaš
imaš stalno neka takmičenja timska, mislim, osim toga što je timski Imaš sport, svoju ali hoću publiku, reći je za tako? reprezentaciju, Tako, na to da, mislim, da. ne klubski, nego Aha. kažem, imaš klubski, ali hoću reći za reprezentaciju, imaš sad pogotovo ovo što su produžili sezonu, pa Liga nacija, pa ovo, Da. pa kvalifikacije za evropsko, svetsko, ovo, ono, levo, desno, svake godine imaš nešto. I malo pa ide to okupljanje, znaš. I meni, ja malo onako, znaš, lepo mi je kada vidim, ali malo i zavidim tom osjećaju kad se okupljaju svakih možda mesec, dva, pa oni dođu svi u trenerkama, pa oni svi tu malo u tom karantinu se druže, pa tu prođe, pa igraju jednu, dve utakmice pred domaćom publikom, pa idu. Znaš, to je stvarno lep osjećaj. Znaš, meni nedostaje isto da igram u svojoj zemlji više. Meni nedostaje da igram, znaš, jer ja osjećam stvarno povezanost i ne samo sa narodom u Srbiji, nego sa narodom u svim članicama bivše Juge, u svim zemljama. Nekako osjećam i ljubav i osjećam i tu pripadnost i osjećam želju i strast da nastupam pred njima. I ja bih voleo, ali nemam prilike, kako da kažem. I jedna od stvari koje bih voleo da radim je na kraju, ako ne bude zvaničnog turnira, onda ću da pričao sam bio i sa Čilom nešto oko svega toga. To je svojevremeno Adria Tour bilo za one vreme korone sa tom idejom da se organizuje neka vrsta egzibicionog, kako bih rekao, egzibicionih turnira po članicama bivše Juge, da idemo i da igramo i tako dalje, malo i promovišemo sport i da bude za humanitarne svrhe i tako. I to je lepo, mislim, i to u svemu tome mi uživamo, nego teško je raspored uskladiti i tako dalje. Ali jednog dana ćemo to uraditi, sigurno. Elem, jeste u našem sportu to verovatno još naglašenije i izraženije, upravo iz svih ovih razloga i prosto retko je kada mi imamo tu šansu, znaš. A olimpijada, rekao si olimpijade, i olimpijada jeste stvarno moj najveći uspeh. Kada razmišljam, zavisi iz koje perspektive gledaš. Evo, ja gledam iz jačine emocija, to je meni sve u životu. Kad kažeš, možeš da pričaš o nekim uspesima, o nekim turnirima, o nekim ciljevima, ali kad nešto u tebi, kad ti izgovoriš to, izazove emociju da ti treperiš, da drhtiš, to je to. To je onda, razumeš me? I onda, ja kada pomislim na olimpijadu prošle godine, evo, znoje mi se ruke, krećem se tresem. Znači, to je nešto, i također sam se isto tresao za one poraze koje sam imao na olimpijadi. Jer su to najveći porazi u mojoj karijeri. To su najbolniji, najemotivniji. Je li to razlog, baš to što si rekao sad, tvoja reprezentativna karijera, to je olimpijada, je tako? Da. Hvala Bogu, sve se osvojilo. Ali bila je dosta turbulentna, je li tako? Jako turbulentna. Od 2008. 5. olimpijadu sam morao da sačekam za to. Jeste. Tako, je li to stavljanje jednog ogromnog pritiska da ti to želiš napraviti, a znaš da su rijetke, da se čeka se ne do godine ili 6 mjeseci, nego čekaš 4 godine za sljedeću? Koja je to želja? I što si rekao nakon tih turbulencija? Jer tako si rekao da si promijenio nešto nakon Rija, pristup za Tokio. Da. Što možeš promijeniti ti? Pa, bio sam jako blizu u Tokiju te medalje. Možda tada sam imao možda drugu najbolju sezonu u karijeri, a možda i prvu, 2021. I međutim, tad je bila korona, bez publike se igralo, sećaš se, i celokupno iskustvo olimpijade nije bilo tako kao što je obično, znaš. Ali opet je olimpijada, i ako si pred praznim tribinama i tako dalje, opet tvoji sportisti iz različitih sportova i zemalja dolaze te gledaju i tu oni imaju pristup da te gledaju i onda to ima na tom značaju. Ja sam u Pekingu osvojio na prvim tim olimpijskih igrama bronzanu medalju. Imao sam jako tesan meč s Nadalom u polufinalu, tu sam izgubio i onda sam pobedio za bronzu. I London polufinale. Ja sam na olimpijadama uvijek dobro igrao. Stvarno sam uvijek dobro igrao, ali nekako to polufinale nisam mogao da prođem. I vrlo interesantno šta se sve dešava. I onda 2012. protiv Andy Murraya, Wimbledon, trava. Izgubio sam isto i veoma tesan meč u 2 seta, imao pregrš prilika i opet da mogu da vratio bi te mečeve.
I onda opet poraz od Del Potra na tom drugom terenu, isto prekidi, kiše, ovo ono, ali sam već bio osvojio bronzu i borim se za bronzu i hoću da je pobedim, ali sam prazan od onog poraza od juče i nekako, i mnogo mi je teško da se pokrenem. I to sam 2 puta doživio i u Londonu i u Tokiju. U Riju sam bio možda na vrhuncu svoje karijere svih vremena u mojoj karijeri. Znači, šok onaj, da. Bio sam 1,5 godinu dana najboljih rezultata mojeg života. U tom trenutku imam sva 4 Grand Slema sam osvojio za redom. Znači, ne može bolje. Dolazim u Rio, ranije isto došao dovoljno 4 dana ranije, znaš, uslovi kad sam otrenirao prvi dan na centralnom, rekao, jao Bože, hvala ti. Ovo je savršeno za mene. Odskok loptice, brzina, vazduh, sve, savršeno. I treniram fantastično. Znači, igram te trening mečeve, razbijam ih sve levo desno. I dođe dan pre meč. Ili dan i po pre meč. Igram single i treniram za dubl isto, jer sam igrao sa Zimonjićem dubl. I ja odigram igrao sam već 2 i nešto sata single i rekao, aj još sat vremena dubl. I ja odigram taj dubl. I završim i kreće nešto zglob da me... Ja rekao, verovatno, znaš, dosta sam igrao malo loptice, znaš. Ajde, rekao, malo je zamor. I onda me pogleda malo fizio, malo odradimo, sutra ujutru se probudim, ne mogu zglobe poberim. I imam dan do meča. Šta da radimo? Šok. Ništa. Skratim priču, injekcije, sve moguće pilule, šta god smo mogli da uradimo. Ja sam odigrao to. Ali nije to bilo. Ja nisam mogao da igram backend. Znaš šta, igrao sam meč i ne bi da oduzimam od pobede Del Potra koji me pobedio u tom prvom kolu. Imao sam jako težak žreb i on je na kraju osvojio srebro za Argentinu, ali prosto, eto, to je tada. To mi je možda i najbolniji poraz, onako, mislim, iz kako je sve, i moment u kojem se nalazio i kako se sve to odvilo i tako dalje. I onda idemo napred 5 godina, znači 21. Tokio. Promenio sam pristup, to što kažeš, nisam spavao u selu. U selu, da. Jedna od stvari koja je meni fascinantna, koju sam uvek želeo u prvih nekoliko olimpijada, je da prisustvujem ceremoniji otvaranja. Međutim, te ceremonije otvaranja, to je stajanje, to je 5-6 sati čekanje, to je ako igra, a mi obično smo igrali odmah sutradan. Znaš, prvi dan olimpijade, odmah mi krećemo. Da. I sad znaš, nije pametno. Znaš, noge, trebaš da odmaraš, telo, kičma, znaš, treba budeš... I onda, koliko mi je teško bilo, ajde, rekao, preskočit ću, a i nema publike, pa će mi biti lakše da preskočim to u Tokiju. I stvarno se i to isplati u tom smislu, jer sam spavao u hotelu, ja sam odlazio do sela. Tad je i Marko, brat moj, bio sa mnom na olimpijadi. I nisam izgubio setama, ne seta, nego 3 gema po setu nisam izgubio do polufinale, a igram vrhunski. U polufinalu Zverev vodim 6-1, 3-2 i serviram. Znači, sve, ali već 2 dana osjećam da sam na minimalcu sa rezervoarom. Znači, na minimalcu. I molim se samo da probijem, barem u finale da uđem. Jer onda ako dobijem to, sljedeći dan imam pauzu, jer smo igrali svaki dan za redom. Imam onda dan pauze i onda daću sebi vremena da se malo oporavim, regenerišem i onda mogu da povratim energiju da imam dovoljno da osvojim zlato. I on tu krene da igra dobro, ja se povučem i krećem malo da sumnjam, malo defanzivno i izgubim drugi set i onda treći ended. Nisam imao više snage i to je bio onako baš bolno onako u svakom smislu. I znaš šta, koliko god mi je bilo bolno sve to, opet trebalo mi je vremena malo da prebrodim sve to više nego druge poraze, ali sam osjećao da nije kraj. Imam Pariz. Znači i dalje, iako sam već u 30 i koje godini, i vodim računa ja o svom telu i dalje sam ovde, ok, imam Pariz. Znači, u smislu imam ga da bit ću spreman. Razumiješ? I sada kada, samo da skočim na jedan trenutak na prvo pitanje tvoje. Balans, optimalni ciljevi, šta i tako. Jedinu stvar koju u ovom trenutku, profesionalno pričam,
imam u svojoj viziji, interesantno je kada pričamo o tim dostignućima i olimpijada koja se tu ističe i uz Davis Cup, imam stvar koju imam sigurno u glavi koja mi daje motivaciju je olimpijada 28. u Los Angelesu. I igranje za reprezentaciju i Grand Slamovi. Ali čak ni Grand Slamovi ne toliko koliko ta olimpijada. Nemoj se. Ja nekako gledam Bez obzira što si ciklus, osvojio bez sad u obzira Parizu. nekako mi je opet, znaš, samo da budem na olimpijadi, da budem olimpijac. Taj moment da ti da nosiš, znaš, grb svoje zemlje, da ideš, da si u selu sa najboljim olimpijcima, taj osjećaj, to je sport. To je, ne znam, onaj ko nije to doživeo, ne može možda u potpunosti to da shvati. Ali sportisti koji su imali čast da to dožive, to je stvarno nešto, ne znam, Jako je olimpijada jedinstveno. kroz povijest, povijest nije vezana ni za nogomet, ni za tenis. Jeste, ni za nogomet to je nije, uvijek gimnastika, atletika, plivanje, jel tako? To su ti sportovi. pravi olimpijski. Ili vaterpolo, košarka je bila, jel tako? Ali tako nije bila vezana pa ni za nije, tenis. znaš, ali opet ne možeš da ne primetiš i ne možeš da ne osjetiš punu čar olimpijade koja je za mene prevashodno olimpijsko selo. Da. Osim ovoga, naravno, predstavljaš svoju zemlju i tako dalje, potpuno si u drugom načinem ambijentu. Iako mi igramo te turnire, olimpijada se igrala na Roland Garrosu, koji mi znamo. Ali tu su totalno drugačiji ljudi, drugačija organizacija, sve drugačije. Drugačije loptice, razumeš, i svi imaš neke protokole koji su potpuno drugi. Seta, dolaze ti, gledaju te sportisti tvoji iz tvoje zemlje, razumeš sve to. I to olimpijsko selo, kad se prošetaš tim olimpijskom selu, pa vidiš tih 10-15 hiljada koliko ima tamo sportista. Iz svih zemalja koji su tu i poslali najbolje sportiste. Ti sportisti koji, ovo što si sad rekao, ti originalni olimpijski sportovi, koji čekaju 4 godine se spremaju za to. Mi imamo privilegiju da možemo u našim sportovima da igramo svake godine važne događaje. Ali oni čekaju i spremaju se, znaš. I ti da vidiš u njihovim očima ko je to glad, koliko sija to, koliko su oni srećni što su tamo, koliko su nadahnuti, koliko su motivisani. Pa odeš u tu teretanu, pa sa njima vežbaš, pa gledaš malo. Pa to je, ti možeš ceo svet da poneseš na leđima. Kako ti objasnim? To su neke stvari koje su za mene, ne znam, meni je to onako uvek ostajalo kao najveća motivacija je olimpijada i reprezentacija. Nevjerojatno, kao pričaš, mogli bi danima. Mogli bi do sutra. Eto, to je bilo to za prvi dio intervjua s Novakom Đokovićem. Drugi dio intervjua pogledajte na Areni Sport za 2 tjedna. Pozdrav! Nikad poraz, samo lekcije. Pogrešan put, 100. put stoji prvi prava vrata, jer sam šampion neuspjeha prvaka.